Pojedini građevinci iz Srbije, njih oko 50, još pamte loše iskustva iz Sočija iz novembra 2012. godine. 55 oštećenih ljudi zastupam ja pred Višim sudom, Čačku, ali nažalost moram da kažem da još uvek nije počeo krivični postupak, nije još podignuta optužnica, a nadam se da će biti uskoro. Jedna od agencija koja posreduje između poslodavaca u Sočiju i srpskih radnika je čačanska HEIU. Više od polovine radnika koji su posao našli preko te agencije vratilo se kući. Preostalih 30 radnika, prema rečima poslovođe, nalaze se na objektima, ali su zabrinuti jer su im oduzeti pasoši. Oni se trenutno nalaze u zgradi tamo gde smo radili i čekaju ujutru da dođe policija po njih, jer oni traže po pasošima da se ti ljudi jave. Sve što su ono davali avanse pomalo, to je sve njima podeljeno, ovo što su dužni su i to je to. I što sad ne možemo kući da se vratimo kao ljudi. Vlasnik agencije HEIU tvrdi da među radnicima nema uhapšenih i da se uskoro očekuje i njihov povratak kući. Obaveza agencije je da pronalazi poslove bilo gde i da spaja poslodavca i radnika. Poslodavac mora da da minimum garancije za radnika. Radnik nikakav ne potpisuje ugovor sa mnom, nego ugovor potpisuje sa poslodavcem. U Ministarstvu rada imaju drugačije objašnjenje. U 2012. i 2013. godini preko takvih agencija nije otišao ni jedan zaposleni. Kada zaposleni odu u inostranstvo preko agencije, a da agencija pritom nije obavestila Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike, ministarstvo je dužno da po saznanjima i prikupljenim informacijama, da li od izjava radnika koji su tako angažovani, dužna je da istim agencijama ukine licencu za obavljanje takve delatnosti. Iz Ministarstva rada najavljuju kontrolu agencija za posredovanje. Savetuju radnike da se, ukoliko imaju problema sa posrednicima, obrate diplomatsko-konzularnim predstavništvima i Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije.